tamo gde je, ali ne likuje zbog toga, zato što nisam ja to uradio, nego neki drugi koji mu nisu ni do kolena. Po bilo čemu. Jer Skole je jedan momak koji vredi, hrabar, ono, kućni prijatelj, momčina jedna, koji Zemunci ne bi smjeli da mu priđu jedan po jedan. Na, pa da, govori se da su njega ubili Zemunci. Da. I zato kažem da su, da nisu na onaj način, ovako ne bi bilo šanse da on u nekom obračunu sa Skoletom, ma kakvi, ni po dvoje, ni po troje. Skole je bio strahovito hrabar i spreman. I naoružan dobro i znao je opredeljeni kriminalac. Nije mu bila pamet jača strana, ali to malo pameti što imao, sve je usmerio na kriminalac.